Ovo Miroslave, ali je višnja rodila, a? Rodila ove godine Svako voće, ali ovo je, vidi, jedna na drugoj. nenormalno što reći. Kad ćeš, brati? Pa još jednog dana, kažem. Da. A da, treba, evo vidiš, još su tvrde i... A vidiš, ali ovo je nevjerojatno. znak da može, vidiš. Evo, Kad je malo tamnija. otpada, vidiš. Da, otpada sa Ali nije petiljke. I ono pitanje, zašto sve služi? Pa sokovi, većinom. Većinom sok. To je ta industrijska sitna. Da. Reci mi slatko i to ne praviš? Pa ne ide. To ne. Većinom u sokovi. Znači u sokove i tako. I jelo ovako. Mrzne se pa zimi se vadi Aha. za kolače i tako. Za neke, ali dobro, to nije neki, pretpostavljam, velika. Eto, biće oko 100 kila. O, mala višnjica, ali evo, svaka čast, biće. I malo i pojedeš i dobro. Hvala Bogu.